Poštovani gledaoci, dobroveče. Gost večerašnje emisije je profesor dr. Zoran Perišić, gradonačelnik Niša. Mnogo je događaja u ove protekle 3 nedelje i pretresamo temu kako se grad snašao u vanrednoj situaciji, kako je komandant reagovao, kakva je bila solidarnost, kako se otklanjaju posledice, a zatim i za te vanredne situacije došle su tekuće stvari i problemi koje takođe prvi čovek ovoga grada treba da reši. Gospodine Perišiću, dobroveče i dobrodošli u studio svih građana Niša. Dobroveče, Laura, hvala na pozivu. Poštovani gradonačelniče, iako ste 3 nedelje radili po 24 sata i bili prvi čovek zadužen u vanrednoj situaciji, sada je stigao drugi deo života, realnost koju rešavate svakoga dana, ali dužnost je naša da rezimiramo kako je to izgledalo onog prvog dana kada je proglašena vanredna situacija. Odmah su otvoreni punktovi, odmah je zasedao krizni štab. Hajde da rezimiramo ukratko taj period. Po položaju gradonačelnik grada Niša je komandant štaba za vanredne situacije. U ovoj situaciji u kojoj se našao grad Niš i cijela Srbija nakon proglašenja vanredne situacije, ja sam naravno obavljao svoju dužnost. U okviru onoga što se dešavalo u Nišu, vaši snimatelji i vaše ekipe su bile na licu terena sa nama. Bili smo na nekoliko punktova koji su u tom trenutku bili najugroženiji. Obišli smo ih zajedno. Obišli smo ih, ja sam ih bar obišao i sutradan i sa mojim saradnicima i 3. dana. Videli smo da se situacija na tim punktovima popravila, normalizovala. Nakon toga smo došli u situaciju da se bavimo drugim posledicama koje su se pojavljivale u međuvremenu. Govorimo o nekoliko klizišta koja su se pojavile na teritoriji, oštećenom vodovodu, par sela. Oprosti se podsjetimo tih kadrova. Na žalost cele Srbije, oni će biti antologijski jer ovo se dešava na svu sreću jednom u mnogo, mnogo godina. Pa da pogledamo taj konvoj, to je 11 kamiona bilo koji ste vi predvodili, je li tako? To je bilo 11 kamiona u pretprošli petak koje smo odvezli u 11 gradova u Srbiji, ne gledajući ko je na vlasti u kojoj opštini, ne gledajući ko je bliži, ko je dalji, 11 gradova Srbije. Ja sam sa praktično, vidite, pomogla nam je, Pošte Srbije su nam pomogle u tom odlasku. Jedan kamion je pripadao kompaniji MDGIT, oni su donirali jedan šleper vode, a ostalo smo od donacije koje smo prikupili u centru na Sajmištu, kao i u drugim našim punktovima, isporučili u 11 ukupno gradova Srbije. Pokušali smo da sličan sastav humanitarne pomoći bude upućen svuda. Zaista, još jednom kažem, iako je bilo u svemu ovome što se dešava, imate i gomilu političkih patuljaka koji pokušavaju da ovu situaciju okrenu u svoju korist i da prikupe jeftine i beznačajne političke poene. Ja lično sam bio u 3 grada gde su na vlasti grupa građana, Demokratska stranka i mislim da je čak, i ne znam ko je u 3. gradu, Ćićevac, Varvarin, Paraćin. Niko nije gledao ništa. Jednostavno, zatekli smo poražavajuću situaciju, pogotovo u Paraćinu je bilo loše, gde je 1200 kuća bilo poplavljeno. Ajde prvo pričam o onom lepšem delu. Ništa se ne može uporediti, meriti sa tom srećom kada su videli ljudi da ih nije neko zaboravio. Da se misli na njih, da smo doneli i vodu, i dušeke, i hranu, i pelene, i sredstva za dezinfekciju, i sredstva za ličnu higijenu. Znači, bilo je kao da za sebe da birate. Tako su punjeni kamioni. I obećali smo da ćemo tu pomoć ponovo odvesti. Ponovo je prikupljen, napunjen u stvari ovaj centar naš na Sajmištu u Duvaništu. Juče je stigao, u stvari u sredu je stigao konvoj kamion iz Sofije sa 22 palete humanitarne pomoći. Naravno, u subotu će doći još jedan kamion vode, šleper pun vode,
koju naši prijatelji iz Bugarske šalju ugroženim područjima, naravno s pomoć naše ambasade, tamo je naš Pile Milićević, i jednostavno sa svih strana i uz ono što smo na punktovima koje je grad formirao, prikupili pozorište i tako dalje, sve to je došlo u ovaj centar u Duvaništu i odatle ćemo organizovati novu distribuciju materijala. Ne smemo da stanemo sada, pomoć će i dalje biti potrebna, svakodnevno različite vrste i vidovi pomoći se upućuju. Neka je to kamion Medijanin, nekad je to kamion vodovoda, nekad je to cisterna, nekad je to nešto drugo. U svakom slučaju pokušavamo da to slanje pomoći bude kontinuirano. Ali vest glasi da vi ste prvi čovek ponovo u mirnodopskoj situaciji, a ova situacija vanredna je situacija kao i da je ratna. Vi ste lekar, kardiolog, ali smo vas videli svakoga dana da koordinirate sa svim službama u okviru kriznog štaba, da u jednom trenutku je bilo 200 punktova u ovom gradu, prepuno svega što je potrebno, da su se javna preduzeća gde ste vi resorno ponovo nadređeni, vodovod je odmah poslao cisterne u Palanku, u Ražanj, autosmećar za Svrljig, takođe voda za Paraćin. Sve je to bilo sinhronizovano u jednom gradu gde mnogo toga prethodno nije upućivalo da će da se tako funkcioniše kao da je sistem besprekoran. To ne govori o meni. To govori pre svega tih 200 punktova i količina sakupljene pomoći govori o ljudima ovog grada, o građanima Niša, koji su, ne žaleći ništa, zasipali te centre pomoći garderobom, vodom, hranom, ćebićima, dušecima, svom mogućom vrstom pomoći, svim onim što su mogli da pretpostave da će trebati nekim ljudima koji su istrčali iz svojih kuća bukvalno praznih ruku, koji su u jednoj garderobi, u jednoj obući, kojima je ta pomoć stvarno potrebna, preko potrebna. Nije samo ovo što ste izgovorili, evo ja ću, saradnici su mi pripremili, pa ću vam samo pročitati šta je još to bilo. Do sada smo uputili, govorimo ajde o novčanim delovima, grad Niš 10 miliona, zaposleni u gradskoj upravi i ruralnim preduzećima odreći se po jedne dnevnice ili 10% od plate, medicinski fakultet $1.000.000, dom zdravlja 565.000 dinara, klinički centar u Nišu, prolom vodu, hranu, bebi opremu, udružene apoteke, jedan pun kombi zavojnog materijala, sanitetskog materijala, lekova, dečije hrane, pelena i tako dalje. Najsus je pre 2 dana poslao još jedno vozilo za čišćenje kanalizacije u Obrenovac ovog puta na molbu ministra vojske, gospodina Bratislava Gašića, i gde god se ukazala potreba u nečemu čime mi raspolažemo, a možemo to da usmerimo brzo, reagovali smo hitno. Od mene se očekuje, kao komandanta štaba za vanredne situacije, da budem operativan i efikasan, ali verujte mi, imam tu izuzetno dobre saradnike, pre svega u gradskom većniku, gospodinu profesoru Žarku Rankoviću i u Žarku Damjanoviću, koji su zaista svoj posao u sve druge znane i neznane ljude obavili besprekorno. Pričati o nekom mom velikom učinku, a ne pomenuti te ljude, bilo bi zaista nepravedno. Da podvučemo tu crtu, znači ovaj grad može da funkcioniše na način koji je u svakom slučaju dobar. Verujem da će tako nastaviti da funkcioniše i po, evo, završila se vanredna situacija. Lora, ajde da budemo realni. Vanredna situacija u Nišu nije bila nalik na vanredne situacije u krajevima koji su najteže pogođeni. Mi smo za uslov u kojima smo se našli funkcionisali dobro. Ja mislim da je nepobitno da taj štab, ne govorim o sebi naravno, treba da dobije odličnu ocenu svoje funkcionisanje. Ali mi nismo bili u problemu ukoliko su bili drugi. Kako bi se u toj situaciji snašli, gledajući ove ljude s kojima sam radio, sam prilično siguran dobro, jer je zaista sve funkcionisalo. Mi možemo da se žalimo,
da nema dovoljno ove vrste kamiona, da nema dovoljno ove vrste opreme. Generalno, u pravljenju planova, mi smo daleko odmakli i planovi koji postoje, kako funkcioniše grad u kriznim situacijama, su dobri. Međutim, mi moramo da se podsjetimo nekih stvari koje ja nekad nerado izgovaram, ali ja vrlo često kad govorim ovde kod vas na javnom servisu svih građana Niša, kako vi kažete, onda izgovaram rečenicu istina nema alternativu. I ako uvek govoriš istinu, onda nemaš potrebu ništa da pamtiš. Ja ću da govorim i ovog puta istinu. Znači, mi bi imali realno problem. Koji bi problem imali? Sa robnim rezervama. Rezerve grada u ovom trenutku ne postoje. Govorimo o zejtinu, o šećeru, o nekim drugim stvarima, jer je to ranije deljeno preko sindikata, uskladišteno negde kod nekih firmi koje su nešto s tim uradile, svi čitate novine, ali ne može da vam uzmu dušu, ne može da vam uzmu energiju. To je tu bilo i to je prilikom ove poplave na jedan jako dobar način pokazano. Energija ljudi koji su radili, neprekidni boravak na terenu, dežurstvo, pripravnosti, budno stanje i po 36 sati, jednostavno u ovoj situaciji krizni štab, zaista, ti ljudi su funkcionisali besprekorno i tu je bilo i dosta fizičkog rada. Znate, gledali ste one ulice tamo pored Mašinca, gledali ste svu situaciju koja se ponavlja iz kiše u kišu u Zetskoj ulici. To nisu problemi koji postoje od juče. To su problemi koji su generisani nekim lošim planiranjem godinama unazad. I mi sada imamo cehove i plaćamo račune za davno napravljene greške. Mi moramo da rešimo sportski centar Čair, halu. Mi ne možemo već to da ostavimo one džakove sa peskom i prepreke da voda ne uđe. I ova poslednja kiša, ova velika koja je bila, nije bila velika kiša, ali je brzo padala, bujični tok su imale kiše i mislim voda koja se slivala iz ulice, ponovo je bio problem u Zetskoj, bio je problem u kliničkom centru i dugoročno gledano treba uložiti možda i neki veći novac, opredeliti se da se naredne godine sredi samo Zetska makar. Ne znam kolika suma možda bude, neke procene koje su bile su vrlo šarene, da kažem, od 50 i nešto do 90 miliona. Vidjet ćemo neko stručno da nam uradi ekipa iz vodovoda ili tako da nam uradi procenu koliko možda vredi pravljenje nove kanalizacijone mreže, jer je očigledno da problem koji postoji tamo ne može da se reši postojećom kanalizacijom. Drugo, mi ćemo uskoro dobiti jednog velikog potrošača, novi klinički centar. Moramo i to da stavimo u planove i bez konačnih rešenja mi možemo u perspektivi imati probleme prilikom svake veće kiše i u sportskom centru Čair i u kliničkom centru i kod podvožnjaka. To je najava vesti da do sledeće godine bi to moralo da se sanira, ali tako? Vi imate i druge punktove u gradu gde treba pomoći. Suvodolski potok je potok kao, ne znam kako da ga opišem sada, kada nema vode. Potočić, možda 10-15 santimetara vode. Ali eno šta se dogodilo? A poplavio je ljudima kuće, napravio neku štetu. Jelašnička reka, Kutinska reka, sve su to tokovi koji mogu postati bujični i koji mogu kod velikih kiša, mi govorimo nekada da li je ovo bila 100-godišnja kiša ili 1000-godišnja kiša ili 5-godišnja kiša, ja ne znam, ali je činjenica da mi na nekim punktovima u gradu i pri malim, relativno kratkim padavinama imamo probleme. I to je realnost, gospodine Perišiću, jer oprostite, pomenula sam Zetsku, a vi ste sve te punktove obišli, mi smo bili zajedno sa vama, tako da ste čovek sa terena, što bi se reklo, ali za tu Zetsku ulicu novinari, a i građani Niša kažu, uopšte ne treba ponovo slikati. Unazad godinama je ista slika, kola koja su poplavljena. Uopšte ne mora ekipe ničije da izlaze na teren, mogu da puste od pre 10 godina. Zato kažem da bi krajnje vreme bilo za tu Zetsku da se sredi. Nažalost, to što kažete je tačna, potpuno tačna rečenica. Uvek neko od naših sugrađana proceni da on možda prođe u stvari tu i uvek se isto desi. Zaglavi na prilike isto mestu, jer tu se nakupi preko 1 metar vode. Nemojte ni pokušavati da prođete tu bilo kakvim vozilom, ne možete proći. Izuzima možda neke velike kamione, ali putničkim automobilom se tu ne može proći. Tako da treba napraviti planove
u plan razvoja grada ubaciti strateško rešavanje tih kritičnih tačaka 9. brigade, Zecke, gde zaista kanalizacija mora da bude drugačije urađena. Inače ćemo imati problema ponovo sa halom, imat ćemo ponovo štete, imat ćemo ponovo situacije koje je nemoguće predvideti. Ima jedna druga stvar, Lora, još nijedna kanalizacija nije pravljena za velike kiše. Znači da se ne lažemo, da ne prebacujemo sve na nekoga ko je nešto loše uradio. Ima toga da je urađeno loše. Ali velike kiše, ono su bile maltene monsunske kiše, ne može da primi, da reši i da se isprojektuje nikada takva kanalizacija. Nije to moja oblast, ali neki pametniji ljudi od mene u toj oblasti su mi rekli za to. I uvek se može desiti problem. I u najbolje planiranoj i projektovanoj kanalizaciji. Pa pogledajte poplave koje su bile u Italiji, u Nemačkoj, u Francuskoj, prošle godine u Engleskoj. Ja sam siguran da je to sve to i dobro projektovano, izvedeno, ali nekada je sila prirode puno, puno jača od ljudi. Ali ovih nekoliko punktova uz koje rastu generacije, jer ovo je stvarno mnogo dugo traje. Krajnje je vreme da makar to što je urgentno se reši i da, jer će se desiti ponovo neke kiše, pa da nas to više ne iznenađuje. Ja, koliko sam vas razumela za ovaj prvi deo razgovora, vi ste najavili mogućnost rešenja makar 2 punkta da se ne iznenađujemo sledeće godine. Ne postoji ništa što su ljudi napravili, nadam se, što se ne može rešiti, tako da ćemo u planove i programe za narednu godinu sigurno gledati da ubacimo Zecku i gledati da ubacimo neke druge kritične tačke u gradu. Gospodine gradonačelniče, završilo se period vanredne situacije, posledice se otklanjaju, Vlada Srbije radi na tome. Vidimo svakodnevno ministarku Zoranu vezano za klizišta, ministra Gašića koji koordinira i dalje tom situacijom. Ne možemo da kažemo da se život vratio u normalu, ne za one ljude koji su još uvek po određenim arenama i žive atipičnim životom, ali ima najava da bi trebalo uskoro da dobiju krov nad glavom. A vi sada i vaš grad i naš grad se umeđu vremenu vratio u, da kažem, normalnu situaciju. Vi ste iz vanredne situacije ušli u proslavu gradske slave. Jeste, i predviđajući kako će sve to da krene, u jednom vrlo korektnom razgovoru i uz zaista saradnju svih činilaca koji su odbora za proslavu gradske slave, došli smo do zaključka da ove godine to uradimo skromnije, puno skromnije nego inače, uz minimalno angažovanje resursa grada, jer smo smatrali da je neprimereno da potrošimo neki veliki novac s jedne strane, s druge strane da organizujemo neke igre, pesme, zabave u situaciji dok je još uvek pola Srbije maltene u vanrednom stanju i krvari i mnogo ljudi se još uvek ne vraća u svoje kuće. Smatram da dobili smo punu podršku za tako nešto. Mislim da su i građani Niša zadovoljni. Ono što se dešavalo tokom proslave gradske slave, mislim da je bilo primereno trenutku u kome se nalazimo. Ako hoćete moje lično mišljenje, po mom mišljenju, takav nivo proslave gradske slave bi trebao da bude primeren svake godine. To je moje lično mišljenje. Znači, ja shvatam značaj i sportskih manifestacija i zabave za veći broj ljudi i tako dalje, ali ajde da malo prvo rešimo pitanje budžeta grada, da malo popravimo prihode gradu, da malo popravimo tu prihodovnu stranu, pa onda kad to bude bolje, onda malo i da potrošimo to što postoji u budžetu. Ali pre reklama koje će uslediti brzo, ne mogu a da ne pomenem lepe vesti iz sporta. Ovo je sve bilo mnogo teško, gradsku slavu, kažete, prošli smo primereno, a ovo je bilo lepo, pa makar nešto lepo, jer i ovaj drugi deo razgovora će biti jako težak, jer opet se očekuje od vas da rešite mnoge probleme. Daj da ovo prvo poluvreme završimo lepim vestima. To lepo što se desilo je da je naš Želja osvojio Kup Srbije posle 15 godina, svoju šestu, da kažem, svoj šesti pehar pobednika Kupa Jugoslavije pa sad Srbije. Naši momci su uspeli da pobede i jače od sebe,
jer su igrali srcem, nošeni na krilima navijanja naše publike, koja je posle dugo vremena napunila kompletnu halu, nadjačala navijače naših protivnika, suparnika i zaista pomogla, bila 8. igrač, kako se to kaže, na terenu, igračima Željezničara, nošeni navijanjem publike. Naši momci su zaista prevazišli sebe sa budžetima koji su po 5, 10 i 15 puta manji od budžeta njihovih suparnika. Na želji uspeo da osvoji Kup Srbije i to je nešto zaista lepo što nam se desilo ove nedelje. Pa, gospodine gradonačelniče, za ovih 20 minuta prošli smo ovu vanrednu situaciju, 15 dana ste bili na nogama 24 sata uz ogromnu odgovornost sa svim ljudima koje ste pomenuli. Iz toga ste krenuli u gradsku slavu. A onda ste dočekali ove ljude koji zaslužuju. Pošto i gradonačelnik je običan čovek, bio lekar i pomagao onamo, vas pitam, kako ste? Davno me niko nije to pitao, Lora, hvala. Hvala vam na pitanju, najpred, dobro sam. Ja nemam pravo mnogo da se žalim. Mogu da pričam da je teško i tako dalje. Ozbiljno vas pitam kako ste, ne da se žalite, nego možete li? Znate koji je dominantan osjećaj kod mene? Vrlo često osjećaj umora. Da ne kažem premora, ali umora, jer navikao sam da malo spavam, ali nisam navikao baš ovoliko da se psihički i mentalno trošim. Navikao sam na neki drugi način da budem aktivan, ali sada ste u situaciji, i to mi jako smeta, i nisam tip koji, nisam osoba koja to prima ćutke i toleriše, ali sam u situaciji da ne mogu da rešim nešto bez obzira koliko energije uložim. Da jednostavno pojavi se problem koji ne zavisi od vas. Čije rešenje ne zavisi nešto mnogo od vas. I da bez obzira koliko energije uložite vi sa svojim saradnicima, koliko vremena potrošite, da ne možete da rešite problem. U nekim, ja mogu uvek da govorim o svojoj medicini, o svojoj kardiologiji, tamo je drugačije. Tamo je drugačije i najčešće upornost, trud se isplati kroz neku proceduru koja koliko god izgledala teško, komplikovano, koliko uložite dovoljno znanja, energije, truda, materijala, vi rešite to uspešno. Ali ovde u gradu vrlo često mnogo potrošene energije ne garantuje nikakav rezultat i to je ono što me u jednom trenutku dana slomi. To je ono što mi u jednom trenutku dana oduzme energiju, natera me da se negde sklonim, da malo napunim baterije, kako se to kaže, i da se ponovo vratim u igru. U igru. Daću vam sada 2 minuta da predahnete, a onda idemo u dnevno teške probleme i da vidimo kako ćete to da rešavate. Predahnite 2 minuta, molim reklame. Stambeno-poslovni kompleks Mozaik. Na najboljoj lokaciji u gradu prodaju se brzo useljivi stanovi različite strukture i kvadrature od 35 do 130 metara kvadratnih, građeni od najkvalitetnijih materijala. Na savršenoj lokaciji za život, za sve koji traže moderno stanovanje, savremeni dom i porodično okruženje, stambeno-poslovni kompleks Mozaik nudi stanove po ceni od 900 evra plus PDV od pouzdanog investitora. Uverite se sami, pozovite, dođite i izaberite vaš novi stan. Mozaik, vaša nova adresa. Trenkić plastična hirurgija, profesor dr. Srbobran Trenkić, plastična, rekonstruktivna i estetska hirurgija, savremene metode do savršenstva. Telefon 018 255 341, Bulevar Zorana Đinđića 10. Fakultet za menadžment i u narednoj školskoj godini nudi maturantima studije na savremenim studijskim programima biznisa, menadžmenta i ekonomije. Prijavljivanje kandidata od 2. juna do 9. jula 2014. godine. Prijemni ispit se polaže 10. jula u 12 sati. Studiraj pametno, studiraj sa stilom, studiraj besplatno. Sve informacije 018 249 284 i 249 328. www.fmz.edu.rs.
Fakultet zaštite na radu u Nišu, akreditovan u polju tehničko-tehnoloških nauka, oblast inženjerstvo, zaštite životne sredine i zaštite na radu. Izbor fakulteta je izbor vašeg života. Možete izabrati osnovne akademske studije, studijski program zaštite na radu i zaštita životne sredine. Studijski program i master akademskih studija, inženjerstvo zaštite na radu, zaštite životne sredine i zaštite od požara, upravljanje vanrednim situacijama i upravljanje komunalnim sistemom. Nećete pogrešiti. Stečeni akademski nazivi: diplomirani inženjer zaštite na radu i zaštite životne sredine, master inženjer zaštite na radu i zaštite životne sredine. Budućnost Srbije je u rukama dobrih inženjera. Fakultet zaštite na radu, inženjeri budućnosti. Dajete sve od sebe, a ne znate za sebe. Za sve vas koji bi da se zdravo odmorite. Merkur, Vrnjačka banja. Budi zdravlje. Pravo mesto za putnike namernike. Restoran sa prenoćištem u centru Niša. JM Imper. 7. juli 22. Telefon 018 522 452. Svedoci smo neviđene brzine i veličanstvene pobede James Goulda. Brzinom je nadmašio i čuvenog Adeselea. Zlatna medalja za brzinu u disciplini 120 megabita u sekundi. Kako se osjećate? Kao šampion brzog interneta. Postani i ti šampion brzog interneta. Surfuj do 120 megabita u sekundi po samo $1 3 meseca u Duo i Trio Gold paketima. Evo nas, opet predahnuli ste, za vas je ovo dovoljno, ja se nadam, 2 minuta. Kako da na javnom servisu svih građana Niša 2 minuta, to je za mene cela večnost. Drago mi je da je tako, jer, gospodine gradonačelniče, pa da kažemo, mnogo javnih preduzeća u jednom trenutku je ostalo bez struje. Oni koji sebe smatraju analitičarima bi stavljali naslove pola Niša u mraku, gradski funkcioneri u mraku. Možda, ali to po meni ne bili analitičari, to bi bili kao fotokopir aparati. Šta to znači pola grada ili gradski funkcioneri u mraku? Ko je ostao bez struje i zašto? Ajmo da govorimo ponovo, da baratamo istinitim činjenicama. Najsus, upravna zgrada Najsusa, znači ne delovi gde su pumpe i tako dalje, nego upravna zgrada Pčelice, a ne obdaništa. Upravna zgrada Gorice, a ne groblje i tako dalje. Zgrada Skupštine grada, i to na dan gradske slave, i to treba reći, kada je za njih bio neradni dan, koga sam zaboravio, a da, bila je isključena i sportski centar Čair je bio isključen, najpre hala, zatim sportski centar Čair, međutim oni su dobili struju i utakmica planirana za subotu muške reprezentacije Srbije i Češke biće odigrana bez problema. Zašto su ostale svi ti objekti bez struje? Zato što nisu plaćeni računi. Ajmo dalje. Sljedeće pitanje, zašto nisu plaćeni računi? Zato što u gradu budžetu nema dovoljno novca da izmiruje ranije nastale obaveze i aktualno dugovanje. Evo vam objašnjenja punog. Mi smo prošle godine septembra napravili reprogram dugova s jugoistokom i dugove za neplaćenu struju od 2008. godine do 2013. godine u iznosu 320 miliona dinara reprogramirali na 3 godine sa mesečnom ratom od negde oko 7 miliona dinara. 7 miliona? Tako je. Mi to znači plaćamo za dug nastao između 2008. i 2013. godine. Do, mislim da je septembra 2013. godine. Ali umeđu vremenu se i dalje troši struja. U narednih 10 meseci napravljen je nov dug za struju, recimo samo za osvetljenje za seosko i gradsko područje, za 10 meseci račun je 90 miliona dinara. 90 miliona dinara? 90 miliona dinara. Toliko je potrošilo
grad Niš ima, ja zaista imam gomilu brojki u glavi, grad Niš ima 20.000 sijalica, od toga 12.000 natrijumskih i 8.000 živinih. To prvi put čujem. Pitajte, Lora, pa zato smo tu reč po reč. Da damo odgovore na pitanje. Toliko sijalica? Toliko sijalica grad Niš ima i to je javna rasveta. I to je ono što grad Niš plaća. To je negde oko 9 miliona mesečno. Samo za to osvetljenje. Međutim, ostalih, recimo, negde oko 87 miliona je dug za ono što se potroši u Skupštini grada, u sportskom centru Čair, i to plaća grad, u svim predškolskim ustanovama, ima ih nekoliko desetina i to plaća grad, i u svim školama, osnovnim i srednjim, i to plaća grad. Znači, sve te račune plaća grad. I njihovu struju, i njihovo grejanje, i njihove telefone, i njihovo iznošenje smeća, sve to plaća grad. Ne znam da li ste znali, ali kompletno režije, kako mi kažemo, u kućama svojim, sve to plaća grad. Ja moram da priznam da to nisam znala, ali uz ovaj podatak koji ste dali, verovatno je moja greška što ja to nisam znala. Niste morali to da znate, Lora, jednostavno. Nisam ni ja znao. Mnogo toga sam saznao na mestu gradonačelnika. Ali ja sam iznenađena da oni sami to ne plaćaju, jer ne deluje logično da oni koji privređuju svoje dugove ne mogu da plate. To uređuju zakoni republički, zakoni o lokalnoj samoupravi. Recimo, mi školama ne dajemo plate, ali im plaćamo račune. Ne dajemo im plate, ali im plaćamo jubilarne nagrade. Ali moram da vas pitam, kako je to moguće da od škole do škole su toliko različiti računi za struju, sticajem okolnosti znam, škola sa sličnim brojem đaka, isti uslovi za rad, jedni troše enormno, a jedni su štedljivi. Zato što ne postoje kriterijumi kojima bi naterali direktore škola ili rukovodioce, čega god, da se ponašaju racionalno. Zato što ćete naći u školi koja se greje na mazut, na naftu, radijatore toliko vrele da ne možete da ih pipnete, ali pošto su radijatori toliko vreli, onda su i svi prozori otvoreni. Verujte mi, sad smo pokrenuli, moj zamenik gospodin Slavković, i u toku dobili smo od Agencije Vlade Republike Srbije dozvolu da nastavimo s tim projektom prevođenja na pelet, koji je jeftiniji, ekološki zdraviji, ekonomičniji, da ćemo sada neke od tih škola početi da grejemo na pelet i to je jedan dobar plan. Ja ću pokušati da tu akciju proširimo na neke druge institucije koje bi mogle da pređu sa grejanja na daljinskog grejanja ili grejanja na struju ili grejanja bilo kog drugog sem daljinskog, da pređu na grejanje na pelet. Znači zdravije i jeftinije. Ali, gospodine gradonačelniče, takvu situaciju imamo i u ostalim javnim preduzećima, pa i u gradskoj upravi. Da radi klima, da radi grejalica ispod stola, a to sve plaća grad, odnosno građani. Sekundu, ja ne očekujem da sada uzmete nadzornika, što bi izgleda u Srbiji trebalo da postoji za svako preduzeće i da idete da gledate ko ima i grejalicu i klimu, ali to su ti enormni troškovi i razlika od škola, od institucije i od ustanova. Verovatno, ali ja ne mogu da kažem nikome, niti postoji način da to uradite ako je nekome hladno, da mu ne dozvolite da se dogreje ili kako već, ali kad govorim o trošenju gradskih para, ja bih volao da napravimo vrlo brzo, da se dogovorimo jednu reportažu sa vašom televizijom, sa svim televizijama, nije bitno, gde ću ja želeti da postavim par pitanja bivšem rukovodstvu grada ili bivšim rukovodstvima grada, da mi pomognu, ako žele, pomažući meni, pošto svi živimo u istom gradu, hodamo po istim trotoarima, verovatno delimo istu sudbinu, sudbinu ovoga grada. Pa bih volao da dobijem odgovor na neka pitanja koje su bile ideje, zašto je ovo pravljeno, pa šta ste mislili s ovim, da mi pomognu da rešim neke dileme.
Biće interesantna emisija, verujte mi. Dobra ideja. Verujem da će se odazvati svi oni koji se bave ovim poslom da budu tamo i da to snime. Pa, gospodine Perišiću, vezano za tu gradsku upravu, najavi ste ovih dana, a to već po drugi put u roku od meseci i po dana, da postoje određeni načelnici i ljudi iz tog resora koji ne mogu da prate tempo, da kažem sada, višeg nivoa u radu, a to je efikasnost, brzo razmišljanje, racionalnost i rezultati, a samim tim i pojačan rad. Šta ćete sa tim? Pre nekih 20 meseci sam bio prozivan od neke institucije u gradu zbog odluke da se zatvori job centar. Niko nije uspeo da mi objasni u nekoliko mojih pokušaja da saznam šta je to job centar uradio. Za ovaj grad, inače dobra ideja, ali niko nije uspeo da mi objasni kako je 101.000 evra potrošena i koliko ljudi, 82.000 od strane danske vlade ili neke agencije danske i 19.000 evra od strane grada, i niko nije uspeo da mi objasni koliko je to ljudi uspelo, zahvaljujući aktivnosti job centra, prekvalifikaciji, nalaženju, čemu god, da se zaposli. Niko nije uspeo da mi pomene nikoga. Svi se sećali kao neke trudnice, ali nisu bili sigurni. Ne trudim se da budem duhovit, verujte mi. Pričam vam šta je došlo do mene. Sada u situaciji ste da imate gradsku upravu od nekih, kad govorim gradsku upravu i kažem svi oni koji su zaposleni u Skupštini, oni radi koji su u Skupštini, u pratećim službama, u opštinama, pre 10, 11, 12 godina, pre formiranja gradskih opština, negde 500 ljudi je radilo u administraciji grada. Sada ih je 1500. Znači, 3 puta više, a prihodi grada su vjerojatno 2 ili 3 puta manji. To je realnost. I kad pokušavate da govorite o racionalnosti, o onome što može ili što mora, to su dve različite stvari. Racionalnost znači da sa minimumom energije postignete maksimalni učinak. Ali racionalnost nije da sa maksimumom energije, u ovom slučaju govorim o broju ljudi, imate minimalni učinak. I govoreći o tome, ja tražim od tih ljudi da budu efikasniji u svom radu. Jer svi mi koji primamo platu na ovakav način, primamo platu koju za nas se izdvaja iz novca koji zarađuju građani Niša i građani Srbije. A gde su ti rezultati? Znači, živimo od njihovog novca i mi nemamo pravo da se ponašamo drugačije. Mi nemamo pravo da budemo spori, neefikasni, mrzovoljni, neljubazni. Mi nemamo pravo da budemo takvi. Građani sa pravom očekuju od tih službi da budu efikasni. Ne možete da tražite dozvoli, da ih čekate nedeljama, mesecima. Ne može da vas službenik odbije na šalteru zato što je odlučio da u tom trenutku radi nešto drugo. Ja sam zato rekao da ću od načelnika tražiti veću odgovornost, veću efikasnost i da neću, pokušat ću, ipak je ovo opet na kraju uplovim u neku vodu kompromisa i politike, ali ja neću praviti kompromis. U ovoj situaciji, sad mogu da govorim i o svojoj stranci, kada je Srpska napredna stranka preuzela odgovornost za najveći deo republičke vlasti, kada u ovom trenutku imamo odgovornost i za veliki deo gradske vlasti, ja nisam spreman da tu odgovornost koju se trudim da časno nosim, potrošim, praveći trule kompromise i zatvarajući oči pred problemima. To je teren onoga što je ovih dana takođe izazvalo pozornost javnosti i ne možemo da pređemo preko toga, a to su privođenja, određivanje mere održavanja pritvora, što 48 sati. Neki funkcioneri su izašli iz pritvora, neki se nalaze u pritvoru. Naravno da poštujemo prezumciju nevinosti, ali za vas kao gradonačelnika, kako ste reagovali na takve vesti? Reagovao sam po zakonu, onako kako je zakon to predvideo. Čak te zakonske mere koje postoje, u članu 166 Zakona o radu,
na neki način štite te ljude koji su u pritvoru zbog istražnog postupka, upravo kao što su rekli, uz presumpciju nevinosti, jer je svako nevin dok se ne dokaže suprotno, i da nije tog čina koji se donosi, koji se naziva rešenje o udaljenju s posla, neka vrsta suspenzije, kako god, ti ljudi bi izgubili posao jer se nisu pojavili 3 uzastopna dana na poslu. Po tom istom zakonu. Prema tome, osim te mere, ništa drugo nije preduzeto prema ljudima koji su bili u pritvoru. Nigde niste od mene u prethodna 2,5 meseca čuli bilo kada da sam izgovorio rečenicu tipa neko je kriv, ali ja se neću mešati u poslove policije, niti u poslove pravosuđa. Zna se ko je tu da odredi pritvor, zna se u čije to nadležnosti i još nešto, nema mešanja nadležnosti. Grad, sudstvo, to su 2 nezavisne institucije, policija, 3. nezavisna institucija. A rečenica koju pretpostavljam svi mi nosimo na duši je neka svako ponese teret onoga što je uradio u životu. Jednog dana, kad ne budem gradonačelnik, da će to biti za 2, 6 ili da se našalimo malo, Lora, na moj račun, jednog dana ostane čovek, ostane papir i ostane zakon. Da li ja trebam da budem sada u grču za svaki svoj potpis? Ja se trudim da svi moji ugovori, rešenja, odluke budu pogledani od mojih saradnika, ali uprkos tome ja pregledam svaki papir. To ne garantuje previše. Suviše je nekad ozbiljna materija da bi ja mogao da kažem, ovo je sve u redu. Možda čovek i nehotice može da načini grešku. Zbog toga niko ne treba da bude zaštićen od posledica onoga što je uradio, ali s druge strane nemojmo ljude proglašavati krivim, a da nije podinuta optužnica ili pokrenut postupak. Istražni postupak traje u ovom trenutku i još jednu stvar da kažem. Nijedna služba u ovom gradu, ni direkcija za izgradnju grada, ni uprava za komunalne delatnosti, ni uprava za imovinu, niti sad toplana, neće stati. Nijedna gradska institucija zbog toga neće prestati sa radom. Sve se dešava, sve nastavlja da radi i dalje. Sve funkcioniše. Međutim, ne možemo da funkcioniše, verujte mi, ne postoji taj čovek u ovom gradu, govorim i o sebi i o svim drugim ljudima koji su u mehanizmu gradske vlasti, bez koga se ne može. Može. Tu su naši i odmori, i bolovanja, i druge stvari. U čemu je razlika kad sam na bolovanju mesec dana, ili kad sam na putovanju mesec dana, ili daleko bilo u pritvoru mesec dana, ja nisam tu. Posao i sve drugo funkcionisat će bez mene. Možda malo bolje, možda malo gore, ali sve će raditi. Prema tome, grad nije trpeo ovim. A neka svako uradi svoj posao, to se odnosi i na sudstvo, i na policiju, ali i na one koji treba da rade u gradskoj upravi. Provera javnosti i javnost u radu je zaista značajna stvar, jer pre 2 godine kada ste došli na to mesto, neke od prvih rečenica koje ste izgovarali su odgovornost, javnost u radu i zakon jednak za sve. Evo, došli ste u situaciju da većina ljudi o kojima smo malo pregovorili su funkcioneri SNS-a, a da je zakon za njih bio potpuno isti kao za bilo koga. Preduzeća kojima je bila isključena struja, većina njih vode direktori koji su iz SNS-a, pa su isto prošli kao i da je neko drugo preduzeće. Direktor Jugoistoka iz SNS-a, mada je on objasnio da to radi EPS snabdevanje, ali da nije mogao da napravi protekciju pa da zbog neplaćenih računa, da kažem, vaši direktori ostanu i da imaju struju. Privedeni ljudi su takođe funkcioneri SNS-a i vi ste sada u situaciji da dokažete na delu ono što ste najavili pre 2 godine, a to je zakon isti za sve. U jednoj stvari niste bili tačni, a to je da je većina privedenih iz SNS-a,
Ne privedenih, nego ljudi koji su ostali bez struje. To je tačno, što se tiče ovih koji su privedeni. A za privedenih govorim samo o Toplani. Iz SNS-a, samo su odatle bili, pri čemu ćemo opet, kažem, videti da li su privedeni s razlogom ili kako god šta će pokazati postupak, bez prejudiciranja, ali ja mogu da o ovim isključenjima struje govorim ponovo s aspekta zašto je to urađeno. Zato što računi nisu plaćeni, nije se gledalo da li direktor iz SNS-a, iz SPS-a, neko je radio svoj posao. Ako bi ja mogao da prigovorim nečemu, za mene je, recimo, meni je zasmetalo što je na dan gradske slave isečena struja. Srećna okolnost je što mi taj dan nismo radili. Pa je šteta koju su građani pretrpeli, a oni su najvažniji, i ja sam se njima izvinio narednog dana, zbog toga što ujutru kad počne da radi gradska uprava od 7:30 pa negde do 9 sati, nisu mogli da rešavaju svoje probleme ili postoje zbog kojih su došli. Ja sam se njima izvinio i oni zaslužili izvinjenje. Nakon toga je struja uključena, profunkcionisali sistemi, nije napravljena nikakva šteta tim isključenjem struje, tako da ne bira se, nije kriterijum odakle je direktor, nego je kriterijum bio čiji su računi najveći. Zato što postoji i drugi deo priče, odnosno drugi deo građana koji su rekli, pa to je pravda. I građani koji ne plaćaju struju takođe ostanu u mraku, pa i direktori preduzeća i grad. Neće biti strašno ako gradska uprava radi u mraku, neka pišu ručno, šalu na stranu, ali bar na trenutak da bude pravda za sve. Laura, samo da vam kažem, kada je struja u pitanju, to je vidljivo. Elektrodistribucija ima veoma jednostavan mehanizam da vas kazni za to što ne plaćate, da vas kazni u smislu uskraćivanja toga. To može da uradi i pošta sa mobilnim, sa fiksnim. To je problematično za vodu, koju i dalje ne plaća veliki broj građana ovog grada. Jer ne možete da isključite vodu u svim starim zgradama, isključite vodu u celoj zgradi. U novim zgradama možete da isključite i svakog pojedinačnog stanara. To je problematično i za grejanje, jer mi imamo problem i sa naplatom grejanja. Sa naplatom za medijanu. Ne može zbog toga što neka zgrada, čak i ako se takva situacija desi, ne plaća naknadu za odnošenje smeća, da prestane da se nosi smeće iz te zgrade. Ne funkcioniše se tako, ali ovo je znak da se država na neki način uozbiljuje. Dovoljno dugo je struja bila socijalna kategorija, dovoljno dugo je voda, gas, grejanje, tako da je bila socijalna kategorija. Nažalost, građani, narod su međuvremeno osiromašili. Ja znam da su ovo dobri ljudi i da bi oni plaćali svoje račune da mogu. Ja nisam čuo da je problem bio negde 90. godina, čak i ona teška vremena. Znate ko su najuredniji platiše računa? Penzioneri. Oni koji imaju možda najmanja primanja. Vrlo često, ja bih volao da se objave ti spiskovi. Dužnici Toplane. 200 najvećih dužnika Toplane, fizička lica. Da vidimo koliko tu ima imućnih, verovatno i puno bogatih ljudi, koji ne plaćaju svoje račune, jer ne povlače sankcije. Evo, povedite akciju, tražite... Dobra ideja. Evo, dajem vam ideju. Tražite od vodovoda 200 najvećih dužnika. Ne znam da li postoji zakon o zaštiti podataka koji vas limitira da to dobijete. Ako postoji, nećete to dobiti, ali evo, ja vam dajem to kao ideju. Da vidimo ko su ti ljudi koji ne plaćaju, da vam nešto kaže. Svaki dugo je u Srbiji bio omiljeni sport kako uzeti od države, kako ne platiti porez, kako ne platiti neku dažbinu državi. U ovom gradu je dugo bio sport kako uzeti od grada. To takmičenje je završeno. Znači, ta disciplina je ukinuta u ovoj godini. Pomenu ste socijalu. Vi kao predsjedavajući gradskim većem doneta je odluka, prelazimo dakle na izmenu odluke o pravima iz oblasti socijalne zaštite, da prevedemo na srpski. U drugoj polovini godine Niš će ponovo imati narodnu kuhinju. Ali ovoga puta narodnu kuhinju kakva je, ja ne mogu da se setim, ne pamtim ta vremena, kakva bi trebala da bude, da li je takva nekad bila ili nikad takva nije bila.
hoću da napravim narodnu kuhinju koja će raditi 12 meseci godišnje. Znači novi model, dobro. Tako je, da se ne desi situacija od prošle godine kada je kuhinja radila svega 2,5 meseca, iako je veliki novac bio obezbeđen, 42 miliona dinara su potrošene za svega 2,5 meseca. To znači da bi na godišnjem nivou takva kuhinja koštala grad preko 200 miliona dinara. Znate šta su 200 miliona dinara u budžetu grada? Jako veliki novac. Možda će neko sad reći, pa da, ali to je za najsiromašnije. Nije. Ovde ne treba da bude jedini kriterijum siromaštvo. A ovaj grad jeste siromašan. Mi govorimo o ljudima koji ne mogu za sebe da obezbede dobro, koji su radno nesposobni, govorimo koji ne mogu sebi da skuvaju, o staračkim domaćinstvima. Znači, govorimo o načinu na koji se to reguliše u drugim gradovima. Kako je to moguće da je u jednom trenutku grad Niš imao 10.500 korisnika narodne kuhinje, Novi Sad 800? Pa moguće je tako što je u tom trenutku grad Niš bio odlučio pre nekoliko godina da deli pakete sa zejtinom, sa šećerom, brašnom i tako dalje. I tada je kriterijum, šta god da je bio, omogućavao da 10.500 ljudi, i vi znate isto te priče, i ceo grad zna te priče, to je istina, da su ljudi dolazili džipovima, uzimali po nekoliko kutija za sebe, članove porodice i nosili ih direktno u svoje drugstore. Ili Mercedesima, kako god. I to se do nedavno dešavalo, taj podatak je izneo direktor Centra za socijalni rad. Gospodin Jović, to je istina. Tako je, tako je. Sada je odlučeno da ko ima pravo na tu narodnu kuhinju, jer znamo da je cifra oko 2300 naših sugrađana, što znači da je to 5000 manje u odnosu na prošlu godinu. Upravo to, na neki način uvođenje reda u te kriterijume je omogućilo da se sagledaju pre svega ljudi koji su radno nesposobni, onda deo tih starijih ljudi koji ne mogu sebi da obezbede obrok, u smislu da ga skuvaju ili tako dalje. Crveni krst je izabran kao strateški partner, jer to pojeftinjuje spremanje hrane. Prošle godine je to radio Studentski centar. Jako dobro. Sve pohvale na njihov račun, na kvalitet i način kako su to radili. Međutim, oni ne mogu da primaju donacije. Shvatate? To je razlika. Crveni krst može, oni ne. Zbog toga će Crveni krst koji može da primi i od Međunarodnog crvenog krsta, od humanitarnih organizacija, drugih Crvenog krsta, Crvenog polumeseca, da primi krompir, brašno, zejtin, šećer i tako dalje. Što onda pojednostavljuje ceo proces. Tako je. I može da ceo proces bude puno jeftiniji. Najmanje duplo. Najmanje duplo. Mi očekujemo da ćemo sa manje od 30 miliona obezbediti narodnu kuhinju do kraja godine. Znači, vest glasi za manje od 15 miliona, jer ako je potrošeno 44, 43 prošle godine, a sada manje... 42, da. 42, oprostite, a sada 13 manje... Ne, za pola godine. Za pola. Samo da se razumemo. Za pola godine biće potrošeno manje od 30 miliona, znači za 6 meseci, a mi ćemo u junu i u julu obezbediti pakete tim socijalno najugroženijima. To je važna vest upravo za te socijalno najugroženije. Oni će imati pakete i neće ostati bez ičega, znači bit će sagledani. To govori o socijalnoj pravdi, a za grad je važno da će imati značajnu uštedu, a oni kojima je potrebna narodna kuhinja će dobiti isti kvalitetan obrok, bilo paketi ili već kuvani obrok, kako to budete odlučili. Tako je, narodna kuhinja je samo jedan od vidova socijalne pomoći koju grad Niš pruža najugroženijim stanovnicima svojim. Ima i mnogih drugih vidova i grad Niš zaista ne štedi u pokušaju da svojim najsiromašnijim sugrađanima pruži pomoć. Gospodine Perišiću, problem do problema na sve strane. Evo, ovo je rešeno. Ja se pitam, vođena logikom bilo koje prosečne domaćice u zemlji, izgleda da i država i grad se vodi kao domaćinstvo. Pa ako imamo ovoliko para, znamo da ćemo skuvati pasulj bez mesa i da ćemo umesiti nešto, a ne da ležimo i da plačemo. Kada neko želi da reši neki problem i kada ima manje para, vidimo da imamo i uštedu, a da pritom najugroženiji su sagledani.
Pa što je svih ovih godina narodna kuhinja? Zašto da čitamo vesti na nacionalnim televizijama Niš opet bez narodne kuhinje ili kada, evo, rešenja postoje? U neke stvari ulazite u životu sa nedovoljno iskustva, nekada i nedovoljno znanja, ali nekada vas i vaši saradnici, bar oni koji bi trebali imati dovoljno informacije, ne snabdiju sa dovoljno informacije. Te prošle godine kada smo krenuli sa 3000 korisnika, a završili sa 7500 korisnika, neko nije uradio svoj posao dobro, da predvidi da će tokom toga da broj korisnika poraste i da od prvobitnog plana koji je bio dobar, da narodna kuhinja traje 5 do 6 meseci, da ako poraste broj korisnika, da će se novac potrošiti za čas. Kažete, rešili ste jedan problem. U nizu. Idemo dalje. Jedan od mojih pisaca koje volim je Richard Bach. On je poznat po knjizi Galeb Jonathan Livingston. Ja volim jednu drugu njegovu knjigu, zove se Priviđanja. I u njoj ima jedan stih koji ja volim ovako sebi da ponavljam. Ti voliš probleme, jer oni izvlače ono najbolje iz tebe. Voleo bih da tako uvek pristupam problemu, da rešavajući problem izvučem uvek, to bih preporučio zaista svakome, da rešavajući problem izvučemo najbolje iz sebe i da reši taj problem. Imamo još 3 problema, pa telegrafski, poskupljenje mesečnih i polumesečnih kartica za gradski prevoz od 10%. Posle 2,5 godine mesečne kartice su poskupile za 10%, posle 2,5 godine. Dobro. Da li će to poskupljenje rešiti, jer slušamo objašnjenja potpuno, naravno, jasna da i određena poskupljenja ne mogu da reše problem nabavke ovoga, onoga i da ne rešavaju skroz problem, ali da li ćemo ovim imati kvalitetni prevoz? Prevoz neće biti kvalitetniji, bit će isti kakav je bio, ali omogućit će da sa sredstvima koje imamo u budžetu grada, bez rebalansa i bez povlačenja sredstava sa neke druge pozicije, možda isto tako važne, da nastavimo da prevoz normalno funkcioniše. U toku, inače, tender za javni prevoz i očekujem da bude relativno brzo realizovan. To je onda dobra vest. Sledeća stvar, program međublokovskog uređenja je izazvao takođe ponovo veliku pažnju. Čitam, ovo su sve stvari sa gradskog veća. Gospodine gradonačelniče, posle svih ovih stvari, zelenilo, kartice, narodne kuhinje, vanredna situacija, gradska slava, sport... Zaboravili ste emisiju sa Lorom. Lepo od vas, gospodine Perišiću, lepo. Rešit ćemo i taj problem. Sem Lore. Ima i rešenje i za to. Dakle, telegrafski, međublokovsko zelenilo i spomen park Bubanj. Izvolite. Sve su to aktivnosti koje su po meni trebalo da budu urađene ranije. Čuli ste na gradskom veću i moj komentar i pritužbe i obećanje da ću rešavati problem po problem. Verujte mi da ne možete da se uhvatite u koštac sa svim problemima i da ih rešavate i ole brzo. Rešavajte jedan po jedan i onda ćete po nešto rešiti. Ako rešavate sve odjednom, nećete ništa rešiti. Sve su to neke od aktivnosti koje su trebali da budu urađene, možda i pre, urađene su sada i funkcionisat će sve. Sve vreme govorimo o efikasnijem radu gradske uprave, javnih preduzeća, jer su sve one u sistemu grada, ali je mnogo pažnje takođe izazvala izmena statuta javno-komunalnog preduzeća NAISUS, po kome se ovom preduzeću poveravaju poslovi izgradnje i rekonstrukcije vodovodne i kanalizacione mreže. Vi ste takođe odgovarali na pitanja LAF-a, lokalnog antikorupcijskog foruma, i kada je bio u pitanju i NAISUS i Zavod za urbanizam, da postoje elementi za monopol, da grad favorizuje svoje preduzeće, a da ljudi sa licencom ne mogu da rade. Više puta ste odgovarali na te primedbe, pa vas molim još jedan put. Dakle, da li će ta preduzeća imati monopol u odnosu na druge koji imaju licencu? Ako je to monopol, onda da. Isti takav monopol ima i Medijana na odvoženju smeća, što je inače izuzetno profitabilan posao svuda u svetu. Isti taj monopol ima Gorica u sređivanju gradskog zelenila.
Isti taj monopol ima elektrodistribucija još uvek kada je u pitanju isporuka električne energije. Isti taj monopol ima vodovod kada je u pitanju isporuka vode. Čekajte, ovde vodovod ima monopol na isporukom vode, a sada kad tražimo da im damo monopol nad kopanjem rupa da polože te cevi kojima će dostavljati vodu do vas, onda ćemo to nazvati monopolom. Ako je to monopol, onda da. Ali da pogledamo drugu stranu medalje. Hajde da pomenemo naselje Šljaka. Naselje Šljaka, gde je položen samo asfalt, bez rekonstrukcije ulica, onako kako sam ja tražio da se rade sada, sve rekonstrukcije ulica, sve instalacije, vodovod, kanalizacija, PTT, grejanje, sve što je u međuvremenu propalo. A mislite da građani nekog dela grada žele da se i dalje do njih voda doprema azbestnim cevima? Da li mislite da bilo koje javno komunalno preduzeće je sretno što ima toliki broj intervencije? Da li znate da u naselju Šljaka, gde je privatna firma izvodila vodovodne instalacije, se rade 3 intervencije nedeljno? Nisam znala. Koji je to kvalitet? Ko je vršio nadzor? Koja institucija je vršila nadzor? Ko je? Direkcija za izgradnju grada. Kakav je to nadzor, kakvi su to materijali i kako to izvođenje radova kada je u međuvremenu bilo 250 intervencija? 250 za intervencija, Šljaku. Tako je. Svaka intervencija znači sečenje asfalta, kopanje, stavljanje prstena. Danas smo se smejali, mada je možda i tužno bilo, kada je jedan od direktora u vodovodu rekao da vodovodna i ta mreža sada izgleda kao ženska ruka. Zašto? Sa puno narukvica. Jer svaka od tih preloma, oštećenja, vodovodne ili kanalizacijske mreže, mora da se stavi preko toga novi prsten, verovatno, koji će to sanirati i rešiti. 250 intervencija od asfaltiranja ulice. Jer je asfalt pritisnuo te cevi koje su na neki način neadekvatne, loše. Epilog je tih 250 intervencija. Zapamtit ću to po narukvicama, taj direktor ne želeći da uvredi žene, verovatno da se kinđure sa toliko narukvica. Kao ženska ruka sa puno grivni. Ali je dobro objasnio. Jeste. A gospodine gradonačelniče, vi ste samo pomenuli Šljaku, a te narukvice da nisu i u drugim delovima grada. Znate šta, ja kao građanin ovoga grada se pitam da li stalno nešto treba da pravimo pa da onda 5 godina iza toga popravljamo ono što smo jedan put napravili novo. Lora, kamo sreće da je 5 godina. Kamo sreće da je 5 godina. Pa ova ulica koja je preko puta vas, postavljeni asfalt, pa je nakon toga cela ulica pocepana da bi se stavila tačno preko puta vaše televizije, ulaza. Znate o kojoj ulici govori? Ne znam kako se zove, ali tačno preko puta vaše zgrade. Jovana Skerlića. Znači, postavljen je asfalt, a onda je pocepano pol ulice da bi se menjala neka instalacija, vodovod ili toplovod ili šta god. Nekada je bio zakon da ne možete 3 godine nakon postavljanja asfalta da pipnete taj asfalt. Međuvremenu su menjeni propisi, ulazi ko kako hoće. Pa vi ste imali čak prošle godine, da se sećate situacije sa gospodinom Koldinom iz Jugorozgasa, imali ste 6 neovlašćenih intervencija na gasovodu, gde su ljudi, radeći bez dozvole, naravno, bez znanja podzemnih instalacija, cepali gasovod. Znate šta to znači? To je opasnost, to je javna opasnost. Isticanje gasa možda izazove ozbiljne posledice. Ali to je ono gde pokušavamo, ne ja sam, naravno, ne mogu ja sam ništa da uradim. Nemojte da neko mene doživljava kao usamljenog borca za pravdu. Ne, ja poradim sa timom ljudi, ja pokušavam da sa svojim saradnicima promenim mnogo toga u ovom gradu. Očekujemo da država bude uređena država, da zakoni se poštuju, upravo da se ne bi dešavale narukvice, ove metafora za uradim jedno, onda ga 10 puta param da bi ga sredila, a kada ga param, onda ovaj blok nema internet, onaj blok nema telefon, ovaj blok nema struju, a sve zbog toga što je u startu nešto bilo loše uređeno. Ne sumnjam ja u stručnjake koji to rade kao građanin,
ali sumnjam u primjenu zakona. Verujem da u ovoj državi, pa i u ovom gradu, više neće biti Don Kihotovski posao da ne pravimo te narukvice, a to poređenje će mi ostati za ceo život, a i kada je i moj posao u pitanju. Držali ste se hrabro, jer izgleda da ovi problemi su veći i značajniji i više vas muče i traže energiju od vas nego da odgovarate na sve ovo. Boga mi, vidi se da 3 nedelje, samo ove 3 nedelje su bile za vas jako naporne, a sada se spremate za Brisel. Zašto? U Brisel idem sa 2 svoja saradnika, sa većnikom Zdravkovićem i sa predstavnikom aerodroma na pregovore na koje su nas pozvali preko ambasade i ekonomskog odeljenja naše ambasade u Briselu. Ambasadorka, mislim baš da je Nišlika, Vesna, mislim baš da je ambasadorka Nišlika, i govorili su na sastanak sa par kompanija, aviokompanija, da pokušamo da našem aerodromu donesemo malo života. To će biti u ponedeljak, odlazim, vraćam se u sredu. Gospodine gradonačelniče, u ime svih građana Niša vam držimo fige. Ako vam za nešto držimo fige, pored toga da vam se budžet puni onako kako treba, to je za ovaj naš aerodrom, jer grad bez aerodroma šta je? Pa neka vam je srećan put i dođite nam sa lepim vestima, makar jedna low cost kompanija, pa makar čarter let do negde. Hvala, Lora, to nije jedina aktivnost koju sam ja do sada preduzimao vezano za aerodrom. Neke stvari smem da kažem, neke nemam odobrenje. Ako bude dobrih vesti i onih drugih, čuću tih prvi. Ja vam zahvaljujem, zadržala sam vas više nego što sam obećala, ali nikada blanko ne verujte novinarima, kao što ni novinari blanko ne mogu da veruju političarima. Preživeli ste, imali ste ona 2 minuta da predahnete od mene, to je, ja mislim, najviše što sam mogla za vas da učinim večeras. Ovo mi je drago da ste ovo izgovorili, nikad ne verujte novinarima, ali setit ću se toga kad me budete sledeći put pozvali, nema problema. Hvala vam najlepše u ime svih građana Niša što ste nam pojasnili mnoge stvari, dali onako poštene odgovore i najavili da mnogi problemi mogu da sistematski budu rešavani kada postoji neko ko želi da ih reši. Još jedan put u ime svih Nišlija i Nišliki vam želim srećan put i donesite nam lepe vesti. Hvala najlepše. Poštovani gledaoci, ovo je bio profesor doktor Zoran Perišić, gradonačelnik Niša, koji je više od sata odgovarao na pitanja koja se tiču svih nas, bez rezervi, pošteno, na neki način, i odgovorio šta se sve dešavalo u ovom gradu za ove 2 godine, šta je urađeno, gde su bile greške, kako može bolje, a sada mu držimo palčeve svi mi da donese lepe vesti iz Brisela kako bismo imali ponovo naš aerodrom. Hvala vam na pažnji i ostanite uz, pa znate, moju odjavu, televiziju svih građana Niša. Hvala.